Nega, dole. Toda nega. Tata, hoj, nešće ti je duši. Ja, doj. Dobro, dobro, rače. Živi mu. Bože mi, tatko, bože mi. Sirota. Jo. No, bože mi, tako kje, tako je bože. Pa boli, bože. Zeda, možeš sam za režim. Začinim da žaljci paše. Gle malo ga. Analizi. Ako ste vi znali mali, bo si uzeo. Tak, jemu. Ja, ti si ono interesu sam bio, ali ono... Gle, vidiš kaj je tako mi doga ne prhiži kukuoši, vidiš to? Pes ne poznaš. Pes ne poznaš. Ne, zove mu poznaš. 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 Z